На Купянском правцу ситуација е веома тешка за украинску војску с обзиром да се руски снаги боре са математичком прецизношћу, изјавио генерал украинске војске у оставци Сергеј Кривонос. Више пута сам скретао пажњу на ситуацију на Купјанском правцу, позивао сам руководство да прате дешавање на том делу фронта, јер се руски снаги боре веома паметно, покушавајући да спроведу у дело све могуће варијанте, рекао је Кривонос. Prema njegovim rečima, Ukrajina bi mogla uskoro da ostane bez kontrole nad železnicom na tom delu teritorije, a Kupjanski čvor je moćna stvar koja će omogućiti ruskim snagama da prebacuju ogroman deo svojih snaga po celoj liniji fronta. Krivonos je također upozorio i da Kijev zbog slabe ekonomije nije u stanju da osigura dovoljnu količinu municije i naoružanja za potrebe svoje vojske, što također donosi prednost Rusiji.